Poštovani gledalci, 20 časova, subota uveče, vi pratite emisiju Otkos na Novosadskoj televiziji. Večeras imam mnoštvo gostiju, kao i video zapisa sa terena aktuelnih informacija kada je poljoprivredna proizvodnja u pitanju, a najaktuelnije informacije kada je rad ministarstva i svega onog što očekuje politika u poljoprivredi države Srbije. Razgovaram sa ministrom Branislavom Nedimovićem, kome želim dobroveče i dobrodošlicu. Dobroveče, ministre. Dobroveče i poštovanje. Čujemo se. S obzirom da imate malo, nemate puno vremena za razgovor, pa bit ću konkretan sa pitanjima, što bi se reklo da iz prve odmah kažemo neku stvar. U prvom mandatu, ono što smo uvek želeli da kažemo, niste doneli neke zakone, u drugom mandatu žestoko ste krenuli i svaka čast na tome, što je jako dobro, konsultujete i u vezi zakona i poljoprivrednike i udruženja i to je ono što sledi. Međutim, poljoprivrednike zanima kada će početi isplata, jer sada poljoprivrednici na terenu gde boravimo pominju samo vaša obećanja, da vam kažem, a i siguran sam da znate ko sve nije dobio subvencije. Nisu dobili za to, premiju za kvalitetna priplodna grla, a veliki interes i za nabavku priplodnih grla. Vaš komentar, ministre. Hvala Bogu, veliko interesovanje bilo za subvencije i hvala Bogu, imamo mnogo više zahteva nego što smo imali svi prethodnih godina. To samo govori da naši poljoprivrednici veruju u državu i veruju u sistem subvencije. Baš upravo iz tog razloga, zato što je bilo mnogo više zahteva nego svih prethodnih godina, u narednih 7-8 dana biće isplaćene sve subvencije koje se tiču svih tema koje ste vi pomenuli, pre svega priplodnih grla i svih ostalih stvari o kojima ste malo pre pričali. Nemojte brinete, obezbedili smo novac za sve to. Ministre, kako stojite sa financijama? Da li je potrebno novih sredstava, jer su dugovi iz prošle godine plaćaju iz ovogodišnjeg budžeta? Znate kako? Hvala Bogu, niko još nije odbijen koji ima urednu dokumentaciju u Ministarstvu poljoprivrede. Bez obzira koliko god je ljudi podnelo zahtev, svi su dobili novac na kraju. Ako mi nađete jedno koji ima uredan zahtev, a bio odbijen, imate od mene ozbiljnu nagradu. Tako nemojte, ministre, vidi, potrudit ću se, pa onda ćete me nagraditi i onda će doći u studiju ovdje da... Ne, ali nećete naći, ja sam potpuno siguran u to. Za razliku od nekih drugih nivoa vlasti, koji imaju konkurse, gde prođe 100, 200 i preseku na pola liste, četvrt liste, to u Ministarstvu poljoprivrede nije situacija. Ono što ratare boli je to što ste ukinuli podsticaj za dizel. Oni smatraju da ste to učinili zbog toga što cene žitarica poraste. Pustite priče, te... Samo moment, ministre, da postavim pitanje. Znam ja šta vi hoćete da kažete, to je na brzaka da me uvatite. Ne, taman posla. Gledajte ovako, 2019. to je bila interventna mera zato što je gorivo bilo skupo i koštalo negde oko 165, 168, 169 dinara. Tad smo intervenisali sa podrškom po hektaru sa određenom količinom goriva po hektaru, prošle godine, neposredno pre korone, kad je ta cena bila goriva. Posle toga je gorivo padalo dole, u ovom trenutku ta cena je negde oko 15 do 18 dinara niža nego u tom trenutku kada smo isplaćivali podsticaje. Iz tog razloga u ovom trenutku ne isplaćujemo tih 200 dinara. I mole vas, ako dođe do poremećaja na tržištu, ako dođe do rasta cena goriva, dizela, nemojte imati nikakvu dilemu, država će intervenisati. Samo sam hteo da postavim pitanje šta je pravi razlog ukidanja podsticaja za godinu? Nije ništa ukinuto. Jednostavno, ljudi, to je bila interventna mera za jednu godinu. Pa smo posle zbog korone isplatili i u martu prošle godine. A gledajte jednu stvar. To je ista slična situacija kao kad je uvedena subvencija za tovljenike po hiljadijera po tovljeniku. Sjećate se kada je to bilo. To je uvedeno zbog niske cene. Pa nikad nije pretvorilo se u tu jednokratnu meru, nego je ostalo i dalje. Pa tako isto je bilo i za, sad kad smo imali subvencije za bikove, ljudi, mi treba da dajemo subvencije kad je poremećaj na tržištu. Kad je situacija normalna i kad nema velikih rasta, bilo koje cene ili velikog pada, bilo koje cene, ne treba tad subvencija postoji. Ja mislim da mi treba intervenišemo kad troškovi
proizvodnje budu veće nego što je troška, nego što je cena tržišta. Molim vas, mislim da moramo se dovedemo u red više jednom. Ponovo pripremate ponuda prema poljoprivrednicima, to su finansijski aranžmani. Šta putem emisije Otkos želite da objavite i obrazložite nam to? Pa želim pre svega da pričamo o sistemu koji će ići subvencija krajem marta meseca, to je zajednički projekat Ministarstva poljoprivrede i Svetske banke. To je takozvani sistem 50-40-10. Gde 50% je grant, 40% kreditna podrška, a 10% učešće je poljoprivrednika. Za sve vrste opreme, mehanizacije, za podizanje zasada, plastenika, za izgradnju objekata, možete da konkurišete za sve to, to će biti krajem marta moguće, 38 miliona dolara je omogućeno iz ove linije podrške. Nezavisno od ovoga, bit će i posebne podrške koje su klasične, koje se tiču nacionalnih mera, ali i plus IPARD na sve to. Tako da ove godine imamo tri linije podrške za razliku od prošle godine gde smo imali dve linije IPARD plus nacionalne mere. Ministre, ako nastavi rast cene žitarica, da li u vladi razmišljaju da obustave izvoz kukuruza? Nikad nećemo blokirati izvoz jer mi nismo centralno planska privreda, možemo uvesti sistem kvota ukoliko bude bilo potrebno. U ovom trenutku mi tih problema nemamo i neće biti bojazni za sistem podrške na našem tržištu žitarice, konkretno kukuruza i u sistemu stočarstva. Ali nemojte zaboraviti da smo mi prethodne godine ostvarili rekordan izvoz u poljoprivredi. Nikad, ni jedne godine, otkako je Srbija samostalna država, pa čak i od 90. godine, nismo imali izvoz od 4,13 milijardi dolara. Imali ste sastanak sa stočarima, to je sa tovljačima svinja. Šta je epilog? Hoćete da čujete istinu ili ono što bi možda neki želi da čuje? A ministre, znate da u Otkosu istina bolje da me istina ošamari nego da me ovaj laž poljubi. Mi smo imali mesec i po dana nisku cenu tovljenika, 120 dinara, 125. Ja mogu sa slobodno da kažem da u ponedeljak i utorak 145 plus PDV i 150 plus PDV biće cena tovljenika. Mislim da je to drastična razlika, idemo ka višim cenama i više, to je sad više nego što je cena proizvodnje, plus kad dobijete subvenciju države, mislim da je to sasvim pristojna zarada. Primili ste nedavno privrednu delegaciju Irana, šta su rezultati? A ne pitate me za cenu goveda, to me ne pitate više. Pa, samo kad je niska cena goveda. Kad je niska cena, onda probleme da rešavamo. Aha. Kad rešite probleme, mi vas pohvalimo. Aha, pa nisam čuo da ste nešto rekli. Uvek, kažem, svaka čast. Rekao sam i na početku, svaka čast i za zakone. 2,20, 2,30 sad cena goveda. Hvala Bogu, Iranci žele da kupuje naše goveđe meso, to će povećati našu tražnju. U ovom trenutku imamo sa više strana tražnju za goveđe meso i to je rezultiralo i dobrom cenom na tržištu. Ako Bog da i sve bude kako treba, mi ćemo, na primjer, u sektoru svinjarstva otvoriti jedno novo tržište. To je tržište Vijetnama, Indonezije. I to nam garantuje na duži vremenski period dobru cenu. I ministre, za kraj jednu slatku temu, s obzirom da ću imati gosta ovde iz kompanije Sunoco, vaše viđenje, s obzirom da u okolini propada svude šećerna industrija, kako vidite vi to? Neki dan sam čuo, ne znam da li je istina, ali ako sam ja čuo, pretpostavljam da je to na tragu istine. Da će doći do zatvaranja dve velike šećerane u Hrvatskoj. Pa evo, upravo imali te vesti, na njihovoj televiziji je bila tema. Tako je. A o čemu se konkretno radi? Radi se o tome da danas šećer nije više samo roba koja se dobija iz šećerne repe, nego šećerna trska iz Južne Amerike predstavlja dominantan izvor šećera. To je jeftiniji način dobijanja šećera i samim tim predstavlja problem za naše šećerane. Mi ćemo pomoći našim šećeranama na srpskom tržištu, našim proizvođačima šećerne repe, da sa različitim modelima, pre svega mislim na eventualno kompenzaciju kod šećerana u smislu nekih alternativnih proizvodnja gde bi oni mogli da kompenzuju eventualne manjkove koje proizvodnje šećera sa nekim drugim izvorima proizvodnje, konkretno da li je reč o biomasi, da li je reč o energiji, bilo čemu, da probaju da kompenzuju te eventualne minuse i da napravimo nešto što održimo na duži vremenski period. Ministre, puno hvala za razgovor i hvala na odvojenom vremenu i nadam se da ćete u narednom periodu zaista doći ovde u studiju da razgovaramo. Hvala više. Vrlo rado, ali moram samo da najavim, imat ćemo 9 zakona
u aprilu i maju. I što se tiče poljoprivrednog zemljišta i komasacije i zakona o poljoprivredi, subvencijama, veterinarstva, gomile zakona koji će biti pred nama i bit će mi zadovoljstvo kod vas da dobro došlo. Svaka čast na tome i puno uspeha u realizaciji posla. Živi bili, prijatno. Hvala još jednom. Hvala ministru Nedimoviću na razgovor. Čuli ste šta je rekao po svim pitanjima kada je poljoprivredna proizvodnja u pitanju, a mi nastavljamo dalje sa emisijom. Pogledat ćemo da vidimo kakva je situacija na tržištu, da pogledamo kakve su cene ratarskih kultura na produktnoj berzi u Novom Sadu. Vidite ovaj naš logo i vidite kako se kretala cena. 22,80 je cena kukuruza bila, 15.2. je prometovano sa tendencijom rasta, dok strelice na dole, Chicago, Minneapolis i Pariz, tendencija pada cene kukuruza na svetskim, na ova tri berze. Kod pšenice stagnacija cena u našoj zemlji i pad cena na Čikaškoj i berzi u Minneapolisu i Parizu, strelica na gore, 28,89, kao što vidite, je tendencija rasta cene pšenice. Kod soje 61 dinar, 25.2. je prometovano, tendencija rasta cena soje, s obzirom na da kažu da nema soje na tržištu, a u Americi, kao što vidite, Chicago, Minneapolis, 49,97, 48,58, tendencija pada cene soje. Sve ostale informacije možete vidjeti na www.agroservice.rs. Za sam početak, svi smo se zapitali šta se dešava sa pšenicom. Zašto je toliko žuta u ovo doba godine? Šta je sve strefilo naše žito? Vidjet ćemo i čuti u prvoj priči. Druga priča sasvim drugačija. Raniji rokovi setve su požuteli, kasniji nisu. Vidjet ćete kakva je situacija u Poljoprivrednoj stručnoj službi Novi Sad. Bili smo na njihovim ogledima i vidjet ćete šta smo zabeležili. I voćarima preporučujemo da čuju savjet od profesora doktora Zorana Keserovića. Prve tri priče, a potom u studiju Slobodan Košutić, direktor kompanije Sunoco, pričamo o proizvodnji šećera u narednoj, to jest u ovoj godini. Ovih dana imamo pojave na pšenici, da žuti, da je opaljena, što bi narod rekao kao da je izmrzla. A mraza je malo bilo, pa bojazni sa svih strana. Šta je u pitanju? Ima li mesta panici? Potražili smo odgovor, a od koga nego od ljudi sa Poljoprivrednog fakulteta u Novom Sadu. O svemu ovome dr. Goran Jaćimović kaže. To je jedna od pretpostavki, međutim, takav problem se vrlo retko javlja. I obično se javlja kod rane setve. Pri ranoj setvi pšenica može da uđe u taj takozvani svetlosni stadijum kada gubi otpornost na niske temperature. Ovo nije bio taj slučaj. Ovdje se desilo to da smo imali relativno lepo vreme i onda to naglo zahlađenje u roku od 1-2 dana na koji pšenica nije mogla brzo da se privikne. Listovi su izmrzli. Međutim, kažem, biljke će se regenerisati. Ne treba paničiti, ne treba praviti neku veliku famu oko toga. Biljka ima sposobnost kompenzacije. Dakle, i ono što je uginulo, čvor bokorenja će nadoknaditi, bit će i dalje verovatno i produženog bokorenja i sada u proleće. Neke posebne agrotehničke mere tu ne mogu ništa uraditi. Ali postavlja se pitanje kako te parcele đubriti? Da li odmah 200 kila baciti? Ne, ni slučajno. Znači, takve pretpostavke. Šta je vaša poruka i preporuka? Poruka i preporuka nauke i struke je analiza zemljišta. Dakle, sadržaj mineralnog azota u zemljištu i na osnovu toga đubrenje. Dakle, čuli ste doktora Jaćimovića, dobili savete, jer otkos više od dve decenije radi jedno te isto, u smislu da vam donese prave savete. Činimo to i sada i činit ćemo u buduće. Otuda na ovom oglednom polju, na rimskim šančevima, donosimo odgovor na pitanje šta se desilo sa strnim žitima, te su ovako žuta. Sagovornik na ovu temu, doktor Vladimir Aćin.
ovakvu situaciju, eto i stariji proizvođači ne pamte da se skoro ovakva situacija desila. Imali smo 2017. godine i niže minus, ali tad je temperatura sa oko nule, minus 1, otišla na minus 15, minus 17. Dakle, biljke su bile u fazi mirovanja, sadržaj vode u ćelijama je bio manji i oštećenja su bila manja nego sada. Sada kada je sa 10-15 palo na minus 5, došlo je do značajnih oštećenja. Pregledom smo utvrdili da ti čvorovi bokorenja, kad se iskopa, kad se izvadi biljka, su i dalje normalne, lepe, bele, zelene boje, nije došlo do propadanja. Koliko je, prema informacijama, u Banatu je bilo oštrije, temperature su bile nepovoljnije, još niže nego ovde, tako da su i oštećenja nadzemne mase veće. Savet proizvođačima je da nekom špahlom, nekim predmetom, iskopaju, izvade biljke, da pregledaju biljke. Ukoliko je čvor bokorenja lepe bele boje, tu nema bojazni od izmrzavanja. S druge strane, ako je taj čvor već onako požuteo, dobija neke nijanse žute, brown boje, ta biljka je verovatno propala i kod nje neće moći da dođe do ove regeneracije o kojoj sam pričao. Zavisi, naravno, ukoliko je propala biljka, doći će do prerađivanja sklopa. Biljke pšenice imaju mogućnost stani žita, ajde pričamo o pšenici pošto je najzastupljeniji, ali generalno stani žita, sposobnost bokorenja, tako da ukoliko dođe do manjeg propadanja biljaka, preostale biljke će imati veći vegetacijni prostor koji će oni moći da iskoriste da se jače izbokore i na taj način da delimično kompenzuju. Ali, poručujem proizvođačima da još ipak, iako to deluje sad jako strašno, da ipak nema još mesta nekoj panici, da obiđu parcele. E sad vidjet ćemo od vremena, zavisi kako budu temperature, nekoliko lepih dana bi trebalo da pokaže šta se u stvari desilo. Ako iz ovih ovako žute mase počnu da se pojavljaju zeleni, mladi zeleni listovi, znači nema bojazni od propadanja useva, dakle taj usev, te biljke su i dalje žive. Da ne dižemo paniku, izgleda strašno, ali kažem da proizvođači prate useve, ako dođe do, naravno, do formiranja mladih zelenih listova ispod ove žute mase, ispod ovih uvelnih listova, nema problema za nastavak prolećnog dela vegetacije kod takvih useva. Verovatno će biti oštećenja kod ozimog ovsa, koji je ovako strani žita i najmanje otpora niske temperature, kod nekih ječmova će verovatno biti, koliko sam vidio iz naših ogleda, recimo dvoredci su neki više pretrpili oštećenja nadzemne od šestoredih. Kažem, nije neko pravilo, ali eto to što smo ovako pregledom ustanovili. Naravno, raž kao ovako najotpornija, najbolji izgleda, kod nje nema nikakvih oštećenja. I jedan i drugi sagovornik sa svojim savjetima došli su u pravom trenutku i zaista moramo biti oprezni. Moramo ove savjete primeniti kad je đubrenje u pitanju, da ne bi došli u još goru situaciju. Otuda mislimo da će se ova situacija preovladati i da će ovi savjeti biti od koristi za dalju proizvodnju pšenice. Kada su u pitanju strna žita, onda znamo da poštujemo lepu praksu, da odemo do Poljoprivredne stručne službe Novi Sad, do doktorice Sanje Mehandžić i da čujemo šta ona kaže. Kakva je situacija na oglednim poljima? Ima li istih problema kao što imaju poljoprivrednici, a tiče se požutele pšenice? Mi se trenutno nalazimo na oglednoj parceli poljoprivredne stanice Novi Sad na Čenaju. U ogledu imamo zasejano 98 sorti kako pšenice, ječma, ovsa, raže i tritikali. Ja sam danas došla malo da obiđem ovaj ogled i da pogledam kako su ovi mrazevi koji su bili 13. i 14. uticali na naše sorte. Pa ono što mogu da zaključim da sve ovo jako korektno izgleda. Znači, pšenice i ječmovi su tokom zimskog perioda manje više bile aktivne, tako da nisu bile spremne za niske temperature. Suviše su bujne ušle, znači, u ovaj minus koji nas je zadesio 13. i 14. februara. Ja sam došla da obiđem ogled i da vidim kako se to odrazilo. Mogu da kažem da propadanja nema. Najbitnije je znači da je mraz trajao svega dva dana i da to nije uticalo da je vegetativna kupa živa i da je čvor bokorenja aktivan. Znači, ove temperature koje će sada biti povišene u narednih nekoliko dana, mada kiše neće biti do 15. marta, znači uticat će da se biljke oporave.
sada ovo žuto lišće koje je propalo i što nama usevi sada izgledaju katastrofalno i preplašeni smo, znači sve će to propasti i biljka će se solidno regenerisati. Pa vidite ovako, sve to što je žuto, to će biti odbačeno. Znači neka prihrana folijarna ne pomaže zato što je jednostavno tkivo uništeno. Ja bih tu preporučila možda neke aminokiseline koji mogu znači da budu neki stimulatori za ovaj stres koje su biljke preživele, pa da ih više manje podignu. Svakako sada je pravo vreme da uradimo analizu zemljišta i da prihranimo ove useve koji su koliko toliko znači, oštećeni, da damo adekvatnu količinu azota u koren, znači u zonu korena mlade biljke kako bi ona što bolje to usvajala. Svakako analizu ne smemo nikako da preskočimo i ja ne preporučujem nikako da se to baca na pamet. Odraditi analizu, ako je potrebno preko 100 kg azota po hektaru, obavezno podeliti u dve etape. Znači prvu dati znači 60% i u drugoj fazi dati ostatak od 40%. Tako je, na cijelom našem terenu pokazalo se da su rani rokovi setve gde su biljke bile prebujne i ušle su u neke faze, znači totalno, znači pretrpele veća oštećenja. Međutim, kasni rokovi setve, to je znači negde novembar, početak novembra, pa sve do nekog 10. novembra, te biljke su mnogo lakše podnele. Prosto su manje, imaju manju listnu masu i manje su dobile oštećenja. Takođe i ovaj naš ogled je posejan 1. novembra i Bogu hvala, sve to jako dobro izgleda. Ja očekujem da ovi mrazevi neće nešto uticati znači, na smanjenje prinose, mada je i suviše rano da o tome govorimo, međutim možda će malo biti kvalitet. Ono što je najbitnije je znači, da u maju imamo kišu kada se naliva zrno. Ne daj Bože da se u maju dese neke temperature od -5 stepeni, znači kada su pšenice u klasanju, to bi onda bio veliki problem. I tada možemo pričati znači, o smanjenju prinosa. U ovom slučaju ne. Do detalja smo skenirali situaciju vezanu za strna žita i zato hvala doktorici Mehandžić, a mi ćemo i dalje nastaviti da pratimo dešavanja po ovom pitanju, kao i drugim pitanjima. I poruka sa ovog mesta, ne žuriti, čekajte savete stručnjaka u otkosu i neće vas boleti glava. Kad je februar u pitanju, on sve više liči na Baba Martu. Vrućina, pa hladno, pa mraz. A voćari češu se i sa leve i sa desne strane. Na mukama su. Nisu to tantalove muke, ali su sve više uz vremensku prognozu i strepe da ne bude mraza, jer zima još nije gotova. Ali o svemu pomalo kad je voćarstvo u pitanju sa profesorom doktorom Zoranom Keserovićem. Pa vidite, mi od 2012. godine imamo ovakve pojave, jako toplo vreme u januaru ili februaru mesecu. Videli ste da smo u posljednje vreme imali temperature čak 18 do 20 stepeni, čak i jedan topao period u januaru i sve to ubrzalo obrazovanje, pogotovo generativnih pupoljaka. Kod hajsi je došlo čak i do pucanja, znači ljuspastih listića, pojave kruničnih listića i imali smo sad ove temperature koje su bile zavisno od regiona od -10 do -12. Mi smo za sad uradili analizu samo ovih osetljivih voćnih vrsta, pogotovo kajsije, i to smo uradili na dve različite nadmorske visine, na 290 i 190 metara nadmorske visine. Interesantno da veliku otpornost je pokazala ova selekcija SK1 Roksana, ali takođe i NE6. Međutim, neke druge sorte, kakva je Novosadska rodna, pa čak i Roksana, došlo je do izmrzavanja negde otprilike od 40 do 60%. S obzirom na potencijal koji postoji kod kajsije, i ja sam savjeto pre svega na početku godine da se kod koštića i hvoćnih vrsta odloži rezidba dok ne prođe opasnost od niskih temperatura, i mnogi su je odložili. Oni koji nisu odložili, koji su uradili rezidbu, sigurno da će imati problema kod kajsije, pogotovo u ravničarskom delu. Sve zavisi kakve će biti temperature u narednom periodu. Negde se očekuje početkom aprila, u prvoj dekadi aprila, jedna niža temperatura, -2, -3 stepena. Znamo da su te temperature jako nepovoljne, pogotovo kad se jave u fazi precvetavanja nekih voćnih vrsta, ali ja mislim da će kajsija i breskva, pre svega s obzirom na ovo toplo vreme, ranije cvetati, da će zametnuti plodove i da će odmaći u fenofazi razvoja ploda, gde ne mogu da nastanu takve štete od takvih niskih
temperatura. Vidjet ćemo šta će se dešati u narednom periodu, a s obzirom na situaciju na terenu, ima jako je veliki potencijal kod svih voćnih vrsta, pogotovo sam video kod kajsije, s obzirom da je ona slabo rodila u 2020. godini zbog pojave niskih temperatura, i jako veliki potencijal kod višnje, jabuke i pogotovo kod trešnje. Jedna poruka da povedu računa sami proizvođači u narednom periodu, pogotovo kad dođe cvetanje i oprašivanje, da unesu košnice pčela. Čak mi preporučujemo da se unose i bumbar, jer nikada ne znate košnice bumbar, nikada ne znate kakva će biti situacija u vreme cvetanja. Nekada se desi da se te temperature spuste negde ispod 12 stepeni, a pčele na tim temperaturama ne lete. I to pogotovo treba uraditi kod koštičevih voćnih vrsta. Mislim, jedna poruka samim proizvođačima da u narednom periodu dosta je podignuto zasada jabuke. Verujte mi, od 2002. kada smo imali negde 95-100 hiljada tona, sad imamo skoro 500 hiljada tona. S obzirom na ovaj sporazum koji je potpisan u Briselu, auto autonomnim trgovinskim merama, gde se zapravo kod koštiča i voćnih vrsta izvoznici voća oslobađaju od carine. Tako da sigurno Evropa će tražiti koštiča i voćne vrste, pogotovo kajsiju, trešnju, višnju, i da polako podižu te zasade, jer došlo je do klimatskih promjena i u nekim zemljama Evrope ove voćne vrste se ne mogu gajiti zbog niskih temperatura. Nije čovjek pametan šta da kaže. Klima se promenila i moraju se raditi i druge stvari vezane za voćarsku proizvodnju. Moraju se tražiti rješenja kroz orašavanje, kroz druge načine zaštite. Plantaže voća imamo, hvala Bogu. Sve uradimo kako treba. Dati su i savjeti od profesora doktora Zorana Keserovića, ali sve zavisi od onog gore. Kako će biti, pratit ćemo. Blagovremeno se oglašavati i tražiti najbolja rješenja kako bi voćari doveli svoju proizvodnju do kraja i da budu zadovoljni sa prinosima. A da li će proizvođači slatkog korena biti zadovoljni ove godine? Da li će oni dobiti ono što traže od fabrike šećera, od kompanije Sunoco, od onih koji se bave ovim temama, ovom problematikom? Večeras vaš i moj sagovornik Slobodan Košutić. Dobro večer, da mi došao. Dobro večer. Direktor kompanije Sunoco. Hvala. Pitanje odmah, na pragu smo setve slatkog korena, slatke šećerne repe. Šta se dešava sa ovom kulturom? Zabrinjavali vas i ole malo ove cene ostalih žitarica u odnosu na šećernu repu koju vi prerađujete i koju ugovarate? Da, mi već davno se pripremamo za ovu kampanju, već početkom, ili kad je počela kampanja u septembru mjesecu vađenja repe, mi smo počeli da se pripremamo za sljedeću kampanju i krenuli smo sa ugovaranjem za šećernu repu poljoprivrednom, za novi rod, tako da proizvođači su se dobro pripremili vezano za zemljište, jer jako je dobro da se proizvođači pripreme zemljište đubrivom, odrade pripremu. Seme je stiglo. Ugovorili smo površinu repe kao i prošle godine. Imamo naravno i ove godine izazove sa svim drugim kulturama koje su značajno skočile na berzi, pogotovo kukuruz, soja i suncokret, gde imamo priču od poljoprivrednih proizvođača da je to mnogo lakše raditi nego šećernu repu i da će ove godine se možda okrenuti tome. Međutim, nama se profilisalo sa našim proizvođačima ko seje šećernu repu i mi očekujemo da sa istom količinom ili istom površinom hektara koji smo imali prošle godine dobijemo veći prinos za šećera, tako da ćemo nadoknaditi možda tu količinu šećera koju nam treba sa većim prinosom. Kad pogledate sad tih 35.000 hektara, koliko je bilo prošlo, malo više, ne znam. Malo više, oko 38.000 hektara. Između 35.000 i 40.000 hektara. Da li to treba da se ustali u Srbiji i kad kažete da podignemo prinos po hektaru šećera, da li to će zadovoljiti ambicije da šećerane rade? Pa da, dajte da krenemo od kraja, da krenemo od neke potrošnje šećera u Srbiji koje je na domaćem tržištu. Mislite da krenemo od kilograma šećera, ono što kupujemo u marketu? Pa da, da krenemo od toga, jer izgleda da stvarno ova konsolidacija tržišta koja postoji sada od 2017. ukidanjem tih proizvodnih kvota u Evropi je dovela da se dosta proizvodnji ugasilo.
Vidjet ćete i u Hrvatskoj, skoro ste imali čuli prilike, da čujete da su se baš sam gledao na fabrike, HRT-u dve fabrike da, gotove. Da su se već i to uz pomoć države, država nije mogla da stavlja. Tako je, oni su dve privatne kompanije su se udružile u hrvatsku industriju šećera, ali opet od tri fabrike radi samo jedna ove godine. Tako da što se tiče količine šećera koja je potrebna Srbije, nekih 400.000, optimalna količina za sada je 400.000 tona šećera. Toliko to možemo da proizvedemo? Pa možemo i mi više, ali sada trenutno je ono što je neki optimum gde možemo da kažemo da treba da radimo 220.000 tona domaće potrošnje i 180.000 tona izvoza, koliko imamo mogućnost izvoza u Europsku uniju bez carine. Tako da, što se tiče nekog našeg zahteva i ono što mi gledamo i ono što mi želimo da napravimo sa našim proizvođačima, to je da dobijemo 10 tona, preko 10 tona šećera po hektaru. Tako da je Srbiji stvarno dovoljno tih 40.000 hektara površine, a trudit ćemo se da svake godine sa proizvođačima dobijamo i više od 10 tona. Znači, to da bude prosek, jer mi moram da kažemo ove godine, u stvari prošle godine, u prošle kampanje smo već u Sremu ostvarili i 12 i 13 tona po šećera. Prosek prošle hektaru, godine po hektaru je bio 9,1. Tako da svake godine mi ćemo podizati i tu je neka naša najveća šansa srpske poljoprivredne proizvodnje šećerne repe u podizanju prinosa. I na tome radimo. Zato smo i otvorili naš istraživački centar ove godine, gde stvarno možemo da pomognemo svim našim proizvođačima. Mnogi su ljudi zainteresovani, semenske kuće i kuće koje prodaju zaštitu pesticida, da daju što bolje savete poljoprivrednim proizvođačima, a to možemo da kanališemo kroz naš istraživački centar i da kroz naš agroservis pomognemo proizvođačima da naprave najbolju tehnologiju za tih minimum 10 tona šećera. No, ali da krenemo od to kilograma šećera koji kupujemo na raftovima. Šta on sadrži i kako krenuti od njega i kako povećati cenu korena kod mene kao poljoprivrednog proizvođača ako je cena šećera 69 u akciji i 68 dinara po kilogramu u marketima? To jeste problem tržišta šećera, to je komoditi. Mi radimo sa komoditijem kao i sve druge ratarske kulture i kukuruz i soja i suncokret. Vidite, ove godine smo imali povećanje tih kultura, ali niko ne garantuje da će to biti i na jesen. Kod šećera je to drugačije. Mi smo sa ugovorenom cenom već dali potpisivanjem ugovora sa kompanijom Sonoco. Naši proizvodnjači znaju tačno cenu proizvoda. Jedina ugovorena dobiti. Proizvodnja je jedina proizvodnja šećerne repe. Tako je, a i garantovana. Prihod i profit će zavisiti od rezultata u proizvodnji. Tako da mi se borimo sa našim proizvođačima da njihov prihod i profit bude što veći podizanjem prinosa. Tako da to je ključ za podizanje prihoda za poljoprivrednog proizvođača, jer iskreno da vam kažem, cena šećera ne možemo da cenu šećera određuje tržište. To je tržišna ekonomija i mi smo izvozno orijentisani. Srbija je izvozno orijentisana i moramo se borimo i sa francuskim i nemačkim šećeranama koji proizvode šećer, a njihovi proizvođači imaju 13 do 14 tona šećera po hektaru. Njihova prednost je velika od nas, nama je dobra situacija, samo naša geografsko-logistička podrška koju imamo ovdje, jer geografska pozicija nam dozvoljava da budemo bliži tržištu koji možemo da snabdevamo, kao što je Bugarska, Grčka, Rumunija, jer smo najbliži izvor šećera za te zemlje. Šta poljoprivrednici mogu da očekuju? Koja je cena s kojom ste sad zaključili te ugovore i kako sa njima sad tu sarađujete? Odlično sarađujemo sa našim proizvođačima jer oni su se već profilisali kao dobri i kvalitetni proizvođači i uštrb na nekog prihoda većeg iz kukuruza. Na svojim cukritu oni su se odlučili i dalje da rade šećernu repu jer znaju da je to neki kontinuitet i neki kvalitet proizvodnje koje oni mogu da daju, tako da su se naši proizvođači profilisali, a uz to znaju da su dobili zagarantovanu cenu. S druge strane, kvalitetne avanse, mi u principu smo već podelili seme, ali već proizvodnja treba da krene za nekih seta, treba da krene za nekih desetak dana, tako da naši proizvođači imaju punu podršku od nas kao kompanije Sonoco za tehnologiju proizvodnje šećerne repe. Onaj ko se odluči sada trenutno, ali šećerna repa uvek, profesor Marinković i svi ostali, oni kažu proizvodnja šećerne repe kreće od skidanja pšenice. Tako je, tako je. Zato smo mi izašli prošle godine sa ugovorom i svake godine ćemo izlaziti sa ugovorom pre kampanje. Pre početka kampanje izlazimo sa ugovorom za sljedeću kampanju. Zato što želimo da naši proizvođači se pripreme kvalitetno i oni koji je odlučio da seje šećernu repu, da
taj je već se dobro pripremio. Pripremio, upravo to, pripremio i zemljište, pripremio se. Ovde sad samo imamo neke ljude koji lome da li će da... Pa to sam htio da pitam, kako privoleti te ljude da ne ide na uštrb, jer pazi, vama ako 1.000.000 hektara kukuruza posejemo, primjer radi, 5.000 hektara na kukuruzu ne znači ništa, a 5.000 hektara šećeranama znači puno. Znači puno i mi želimo da... Primjer radi, to sam uzeo samo primjer. Pa primjer je dobar. To jeste dobar primjer, zato što je najveća konkurencija za proizvodnju šećerne repe kukuruze. Vi znate da se u Srbiji seje oko milion hektara kukuruza. Pitanje je stvarno šta će biti na jesen. Jeste, da je cena kukuruza jako dobra. Samo je pitanje šta će biti... Ali desetogodišnje, kad gledamo i sami pratite u ovoj ste branši, znači trgovine i svega onog, znači 2012. nije bilo u žetvi ovako, ali bila cena izvanredna kukuruza 2012. i evo nakon 10 godina opet. Ja samo kažem, to je tako, znači u poljoprivredi ipak je to nešto što se gleda dugoročno i mi sa našim proizvođačima pravimo neke partnerske odnose jer gledamo dugoročnu proizvodnju repe, jer mi ne želimo da imamo za ovih 40.000 hektara koliko nama potrebno u Srbiji da imamo šećerne repe, mi treba da imamo 160 hektara. 160.000 hektara da bi mogli da... To mislite na ono rotiranje na 4 godine? Tako je, rotiranje na 4 godine, jer ne može proizvođač da seje repu na repu. Treba da seje svake 4. godine. To je prvi uslov za dobru kvalitetu. Ili za očuvanje zemljišta i za kvalitet proizvodnje. I za prinos, tako je. Tako da u suštini ti proizvođači su se već profilisali, zato mi stvaramo partnerski odnos sa našim proizvođačima, da na dugoročnom odnosu gradimo budućnost. S te strane i oni znaju da je 2018. 2019. 2020. bila teška, ali da svake godine mi polako i kvalitetno dobijamo poverenje, dobili smo dobro poverenje sa proizvođačima i da polako taj odnos razvijamo, naravno, i u cenu, a naravno prateći zajedno cenu šećera. Ali uvek se postavlja to, uvek pitate to poverenje i uvek je dobro. Da li se vratilo poverenje proizvođača šećera, to je proizvođača šećerne repe u šećerane? Pa prema mojim... Znate i sami ranije kako je sve bilo? Prema mojim informacijama imamo veliko poverenje od proizvođača, ali evo možete da ispitate na terenu. Vi ćete to najbolje ispitati. Što se nas tiče, mi sa našim radom vraćamo poverenje, obostrano poverenje. Znate zbog čega se opitam? Nečistoća, digestija, te ovo, te ono, znate, pa ispod ovog rope, utovarivača, ono kako se zove. Kaže ja, nečistoća, očistim i sve utovari, nečistoća mi bude velika. Pa to je uvek, kako bih rekao... Zato vas to i pitam. Ali mi zato i uvodimo kontrolne kuće koje su na ulazu u našim fabrikama, koje mere i nečistoće i digestije. A isto tako poljoprivredni proizvođači mogu da dođu i da kontrolišu svoju robu koju predaju u fabrikama na dnevnom nivou za svaki kamion. Na dnevnom nivou razmjena informacija sa poljoprivrednim proizvođačima je na dnevnom nivou. Tako da svaku nedoumicu, svaki problem rešavamo vrlo brzo i kvalitetno na obostrano zadovoljstvo. Jeste isplatili repu? U potpunosti još pre nove godine. To je dobro za poljoprivredne proizvođače. Kakva je perspektiva srpskoj šećerne industrije? Pa ja kao direktor Sunoka moram da kažem da imamo jako dobru perspektivu. Mislim da imamo dobru perspektivu zato što imamo dobar geografski položaj, imamo dobre i kvalitetne proizvođače i ono što je nama bitno, morate shvatiti da smo mi, jeste, zovemo se šećerana, ali mi smo prerađivači šećerne repe. Šećer se pravi na njivama. Nama je bitno da sa našim poljoprivrednim proizvođačima proizvodimo šećer na njivama i da nama bude lakše da taj šećer izvučemo u fabrikama. Mi smo modernizovali naše fabrike maksimalno, a sada pokušavamo da sa našim partnerima napravimo šećer u što većem prinosu po hektaru. Koliko će ostati šećerana u Srbiji? Pa nemojte, to je sad pitanje sad jako osjetljivo pitanje. Ali Srbija bi trebala, ako hoćemo 40.000 hektara do 45, pa i 50 ispod 4 šećerane ne bi moglo da bude. Ja mogu da garantujem samo jedno. U kompaniji Sunoko radit će 3 šećerane sigurno. Eto, to mi je dovoljan odgovor za nas. Za sada sam siguran da će... Jesu dobro i pozicionirane, da to vas pitam. Imamo i Banat, imamo i Srem, imamo i Bačku pokrivenu koja najviše seje repu. Tako je. Mi imamo pokrivenost sva tri područja sa našim fabrikama i trudimo se da u svakom sektoru imamo sirovinsku bazu, jer zatvaranjem fabrika zatvara se sirovinska baza. Zato nismo dozvolili ni 2019. kad smo imali 22.000 hektara samo
šećerne repe, da zatvorimo fabriku. Odradili smo tu kampanju i već svake godine povećavamo. Tako da, što se nas tiče, ja sam siguran u proizvodnju šećerne repe i u Sremu, i u Bačkoj, i u Banatu. Nije to samo sirovinska baza, tu su i transport, tu je sve. Kada krene šećerna prerada šećerne repe, tu je industrija celokupna, znači tu je mnogo uposlenih ljudi. Tako je. Mi svaki dan primamo 800 kamiona u naše fabrike. Znači, svaki dan se vozi, pored šećerne repe, najveće učešće je uglja, energenta, kamen. Sve druge ove industrije su jako vezane za šećernu repu. Ajde se vratimo na njivama. Po koje ceni ugovoreno, šta je ugovoreno, šta ste sve dali poljoprivrednicima za ovu sezonu? Mi ove godine smo imali osnovni ugovor sa našim poljoprivrednim proizvođačima, 34 eura po toni, plus kooperantska marža koju smo dali, plus pola semena gratis. To je bilo jako bitno za nas da imamo maksimalnu kontrolu nad semenskim kućama koje rade dobro kvalitetno seme i plus ono što je najbitnije za nas, taj bonus na digestiju. Svi proizvođači koji ostvare bolju digestiju od prosečne na nivou Sunoka dobit će bonus. Prošle godine mogu da kažem da je naša prosečna digestija bila 15,3 i svi proizvođači koji su imali veći bonus od 15,3 digestiju 15,3 dobili su bonus na to. Kad će krenuti setvu? Šta kažu vaši stručnjaci? Mi već od ponedeljka pratimo situaciju na terenu i sve zavisi od vremenskih uslova, kakva će biti situacija na terenu. Naši proizvođači će dobiti savet da krenu u dobru i kvalitetnu setvu u narednih 14 dana. Puno uspeha u poslovanju i puno uspeha u setvi, da bude slatka godina. Hvala vam puno. Slobodan Košutić, vaš i moj gost. Hvala što ste bili gost. Nisam vas pitao oko Hrvatske, oko svega smo takli kvota, ali drugom prilikom ćemo o tome razgovarati. Slobodana Košutića, čuli ste kakva je situacija kada je šećerna repa u pitanju, a idemo da pogledamo još nekoliko video zapisa, a potom Bojan Šuljan, predstavnik kompanije KVS, bit će vaš i moj gost ovde. Specijalna BASF ponuda. Primenite Prijaksor i Biatlon i za svakih 20 hektara dobijate 50 evra na račun. Plus, besplatan daš, prinos plus za profit plus uz BASF rešenja za poljoprivredu. Sinđenta! Sezona stiže! Cene nikad niže! Dual Gold. Obezbedite soj i kukuruzu zlatnu zaštitu od korova. Po čak 20% nižoj ceni. Amistar Ekstra. Sačuvajte pšenicu i ječam od bolesti i uštedite čak 20%. Za moje polje najbolje. Syngenta. Maska Germ. Zaštićeno seme. Za nicanje bez šteta od ptica i zemljišnih štetočina. Maska Germ. Znači, kad kažem Syngenta, mislim i na suncokret i na kukuruz. I kukuruz, i kukuruz. I to kakav. Syngenta. I suncokret, i kukuruz. Kada vegetacija stane, kada u voćnjacima otpadne bar 2/3 lišća, voćari oduvek znaju da je vreme za zaštitu biljaka preparatima na bazi bakra. Poznat kao plavo prskanje, ovaj tretman se preporučuje kao preventiva, odnosno dezinfekcija stabala i grana. Uz pomoć bakra smanjuje se populacija patogena koji izazivaju biljne bolesti, pa stoga voćari dobro znaju da nije sve jedno koliko je učešće bakra u preparatu. I upravo to. Činjenica da je sredstvo za zaštitu bilja sa najvećom koncentracijom bakra na tržištu, sa pravom crvenom bojom, Nordox je najbolji izbor poljoprivrednika koji žele da postignu maksimalne efekte. Nordox čine vrlo sitne čestice bakra, zbog čega se uz kvalitetnu aplikaciju postiže ravnomernija distribucija na biljkama. On ima odlična svojstva spore redistribucije, što mu za vreme jačih padavina osigurava bolje i duže zadržavanje na biljkama. Dakle, Nordox – kontaktni fungicid preventivnog djelovanja za folijerno suzbijanje prouzrokovača čađave, pegavosti lista i krastavosti plodova jabuke, kao i mnogih drugih patogena, faktore sigurnosti u proizvodnji voća.
a kada je najteže, kada su biljke izložene najsnažnijim stresovima, vreme je za Isabion. Isabion je tečno đubrivo koje sadrži aminokiseline i primenjuje se folijarno ili zalivanjem u vreme važnih fizioloških stanja i veće biološke aktivnosti, kao što su faze rasađivanja, cvetanja, formiranja plodova, sazrevanja i promjena boje plodova ili u uslovima stresa, pri niskim temperaturama, nedostatku vode i hraniva, pojavi bolesti i štetočina, kao i fitotoksičnih efekata. Isabion daje gotovo nestvarne efekte koje su poljoprivrednici primjenom postizali u situacijama kada su mislili da usevima spasa nema. Stoga ga danas smatraju svojevrsnom polisom osiguranja. Predstavnici Agropreš i Dunav osiguranja obišli su vodeće stočare na Staroj planini. Saša Antonović iz Pirotskog sela Mali Jovanovac kaže da zadnjih 10 godina osigurava svoju poljoprivrednu proizvodnju kod Dunava i dodaje da je osiguranje useva imajući u vidu sve češće vremenske nepogode tokom cele godine izuzetno važno. Prezadovoljan sam odnosom koji sam uspostavio sa Dunav osiguranjem od samog početka. Ispostavilo se da je za mene vrlo isplativo, da kažem na taj način, i osiguranje pre svega od grada, tako da u tih 10 godina koliko imamo saradnju sa Dunav osiguranjem, ja sam minimum 7 ili 8 godina imao štetu, odnosno samim tim imao i naplatu. Dragan Nikolov i Vasil Tošev iz sela Izetovci posjednici su goveda, ovaca, ali i zemljišta. Nikolov kaže da na svojoj farmi ima oko 220 goveda, od čega je 20 muznih krava, dok Tošev ima farmu sa 130 ovaca, a obrađuje i preko 10 hektara zemljišta kako bi obezbedio hranu za ovce. Obojice su se usaglasili da je saradnja sa kompanijom Dunav izuzetno dobra i važna. Kao i kod ljudi, tako i kod životinja postoje raznovrsne bolesti. Ako biste hteli da budete koliko toliko sigurni i da ne dođete u situaciju da ne znate šta ćete, onda to treba prosto da bude osigurano. Ja imam duži niz godina intenzivnu saradnju sa kompanijom Dunav osiguranje. Savjetovao bih svima da ako se već bave i misle da se bave poljoprivrednom proizvodnjom, da osiguraju ono što rade. Ipak imaju neku sigurnost. Jesam zadnjih nekoliko godina, znači u voćarstvu i prošle i preprošle godine. Mislim, nemam ja neke, ne znam kakve površine, ali opet, letos je bio i grad Oluja neka, tako da sam imao štete i na ječmu, pšenici, tako da i to je bilo osigurano. Direktorka glavne filijale Dunav osiguranje u Pirotu, Marija Stanković, rekla je da je sve veći broj poljoprivrednih proizvođača osigurava svoju proizvodnju, useve stoku i da značajan doprinos tome daju subvencije države. Stanković je dodala i da se do kraja februara u Pirotskoj filijali radi na ugovaranju prolećnog mraza. Prolećni mraz se može ugovoriti do 28. februara, odnosno do kraja februara, zaključno sa posljednjim danom u februaru, tako da trenutno intenzivno radimo na ugovaranju te vrste osiguranja. Normalno, zavisno od setve, od samog toka vegetacije, krenut ćemo i sa drugim osiguranjima. Tu su pre svega osiguranja od grada, požara, groma. Kao dopunski rizik, naši osiguranici u određenom broju ugovaraju i rizik oluje i rizik poplave. Pomoćnik gradonačelnika Pirota Vidojko Panajotović, resorno zadužen za poljoprivredu, navodi da grad Pirot ulaže značajne sredstva u razvoj poljoprivredne proizvodnje i to preko Fonda za razvoj poljoprivrede, a jedna od brojnih subvencija i subvencionisanje 40% vrednosti polisa za osiguranje poljoprivredne proizvodnje. Ratari koji uvek idu na najviše prinose favorita su prepoznali u hibridu Bilbao. Jednostavno, vage su stenjale pod ovom vrhunskom peticom. Hibrid FAO grupe 570 odlično je adaptiran na naše uslove proizvodnje. Bilbao ima izuzetno visok potencijal za prinos, teško zrno odlično otpušta vlagu, stabilan je u različitim uslovima proizvodnje i visoko je tolerantan na bolesti. Izuzetne agronomske karakteristike za rekordne prinose. I Andromeda se nametnula kao novi lider u grupi 600. Ovaj artezijan hibrid grupe 630 donio ono što su svi dugo čekali. Stabilnost u svim uslovima proizvodnje, rekordne prinose, ali i tolerantnost na bolesti. Veliki broj redova zrna u klipu, odlične apsolutne mase i odličan radman obezbeđuju prednost na vagi. Jednostavno, Bilbao i Andromeda za visok prinos, stabilan profit i miran san Syngenta.
veliko mi je zadovoljstvo da našim proizvođačima predstavim naš, kako kažem, naš hibrid Kleopatra. To je hibrid koji je prvi hibrid koji je nastao u našoj istraživačkom centru, istraživačkoj stanici u Staroj Pazovi. Hibrid Kleopatra spada u FAO grupu zrenja, FAO grupu 600. Reč je o hibridu pune vegetacije, hibrid dvostruke namjene. Kad kažemo dvostruke namjene, hibrid koji je namijenjen prevashodno za laku berbu beračima, ali u godinama kakve su bile iza nas, kakva je 2019. 2018. godina u takvim agroekološkim uslovima, hibrid koji je bio je zaista izuzetan i skidanju u zrnu. Ono što je jako bitno napomenuti za hibrid Kleopatras je hibrid koji ima jako dobro ujednačeno nicanje, brzi rani porast, što je bilo izuzetno važno našim proizvođačima, pogotovo u ovoj 2020. godini. I ono što bih naravno najprije naglasio, to su komponente prinosa. Hibrid koji zaista ima izuzetan prinosni potencijal, a taj prinosni potencijal mu obezbeđuje zaista izuzetno duboko zrno, malo učešće kočanke u klipu, što je veoma bitno naglasiti s obzirom da reč o hibridu iz FAO grupe 600. I ono što je naravno vredno pomena, to su rezultati naši iz 2019. 2018. i godine i naravno rezultate koje očekujemo s ovim hibridom i u 2020. godini. Hibrid, još jednom ponavljam, hibrid pune vegetacije iz FAO grupe 600 sa dvostrukom namenom, kako za laku berbu beračem, što je veoma bitno naglasiti, tako i hibrid koji je pokazao odlične rezultate i u žetvi zrna. Nastavljamo u istom tempu, što bi rekli. Čuli ste o Kleopatrasu, a mi ćemo pričati o mnogim drugim stvarima kada je kompanija KVS u pitanju. Bojan Šuljan, dobro večer, da mi došao. Dobro večer, Slaviša, hvala na pozivu. Da čujemo iz prve ruke, ima li zadovoljstva sa dosadašnjim aktivnostima sa terena i svega onog kada zaista COVID deluje, ali niste imali prilike da održite one prezentacije. To je najbolje po meni ta zimska predavanja koja bi se održala. Međutim, nažalost, COVID situacija nije to dozvolila. Pa vas pitam, kao čoveka koji je na terenu, kakva je tu situacija? Ima li zadovoljstvo sa trenutnim aktivnostima vaše? Pa jeste, da, Slaviša, u pravu si. Znači, COVID situacija nije dozvolila održavanje zimskih predavanja, ali naša kompanija je napravila online zimska predavanja gde smo sukcesivno stavljali na YouTube i društvene mreže naše prezentacije i ljudi su, poljoprivrednici, mogli to da isprate. Zadovoljstvo je jako veliko, tražnja za kukuruzom nikad veća, prodaja ide dobro, neki hibridi su već rasprodati, neki hibrida je ostalo, tako što se tiče kompanije KVS i prodaje semena kukuruza, za sad je sve u najboljem redu. Grupe 300 i 400 faktički, što bi rekli, svi traže te grupe. Šta je tu zanimljivo? Da li je to zbog skidanja u zrnu ili je ranije skidanje ili šta je u pitanju što sad po vama? Pa ima i jednog i drugog. Verovatno naši poljoprivredni proizvođači, pogotovo u Južnoj Bačkoj, navikli su sad do proteklih godina da rade 300 i 400 FAO grupu. I zbog ranijeg skidanja i zbog otpuštanja vlage, odnosno da ne bi imali veliku vlagu prilikom otkupa kukuruza. To je rezultiralo i apsolutno većom tražnjom za tih hibridima i ljudi koji su na vreme mislili, rezervisali su, poručili, kupili su 300 i 400 FAO grupu, tako da praktično ona je, što se tiče KVS hibrida, od strane distributera rasprodata. A kad bi rekao sad, Bojane, kako mogu da dođem do jedne setvene jedinice iz grupe 300 i 400, šta bi mi odgovorio? Pa ja bih, evo i tebe, a i sve naše poljoprivredne proizvođače savjetovao, znači ukoliko nisu nabavili 300 i 400 FAO grupu, da prvo odu na svoja prodajna mesta. Ukoliko nema na tim prodajnim mestima gde su oni navikli da kupuju seme, mogu da kontaktiraju mene ili bilo kog kolegu iz mog prodajnog tima, da ih usmerimo gde mogu još uvek da nađu neku setvenu jedinicu. Te količine, ja znam, smanjuju se iz dana u dan, ali opet kažem, ko bude brzi, ko bude imao sreće, može da se nađe još neka setvena jedinica iz 300 i 400 FAO grupe. Znači, dao si mi pravu informaciju. E sad, da vidimo šta je ostalo, što bi se reklo, to su grupe 500 i 600, ovi kasnije grupe zrenja. Šta je tu što imate? Jednog smo videli sad u prilogu. Da, spomenut ćemo njega. Čega da krenemo? Pa ja bih krenuo od ajde najranije FAO grupe, odnosno 510 hibrid KVS Filip. Hibrid KVS Filip
nastao je u selekcionoj stanici u Staroj Pazovi, znači rezultat je istraživanja naših stručnjaka i selekcionera, što znači apsolutno da je prilagođen uslovima proizvodnje kukuruza u Srbiji. Odlikuje se veoma agresivnim ranim porastom, znači dobar je u tom ranom ujednačenom porastu i namenjen je za intenzivne uslove proizvodnje. Znači ja bih naglasio svim poljoprivrednim proizvođačima, ukoliko žele da ga seju, znači da ga stavljaju na najbolje, odnosno bolje parcele. Još jedna interesantnost za njega jeste da je u komisijskim ogledima, dok nije ušao u komercijalnu prodaju, koje se bave znači priznavanjem hibrida u Srbiji, znači 2 godine za redom je bio najprinosniji hibrid iz FAO grupe 500. Ukoliko se poljoprivredni proizvođači odluče za njega, ja bih savjetovao znači, da idu na setvu 19-20 cm u redu, znači u tim uslovima pokazuje najbolje osobine. Sljedeći je Kerbanis. Jeste, Kerbanis već duže vreme na tržištu Srbije. Kerbanis je 540 FAO grupa iz grupe hibrida Klima Control 3. Kerbanis može lakše da se izbori sa tim temperaturnim oscilacijama koje se javljaju u toku vegetacije samog kukuruza, odnosno povećava sigurnost proizvodnje kukuruza u uslovima suše. On je upravo u 3 ključne faze razvoja kukuruza pokazao najveću tolerantnost, to je znači prva faza je pre cvetanja, druga faza za vreme cvetanja i treća faza je znači posle cvetanja, odnosno faza nalivanja zrna, zato što Kerbanis ima izraženu stay green osobinu, duže može da ostane zelen i duže naliva zrno. Ono što je još jako bitno za njega je da je visoko adaptibilan na uslove proizvodnje, znači može da se seje i na lošijim i na boljim parcelama i podnosi čak i nešto lošije preduseve kao što su šećerna repa, suncokret, uljana repica, znači ima jako razgranat korenov sistem i bez problema može da se izbori sa tim uslovima. Mikado? Mikado, FAO grupa 550, isključivo silažni hibrid. Verovatno najpoznatiji. To je za stočare, a? Tako je. Znači, to je jedan od najtraženijih i najprodavanijih silažnih hibrida u Srbiji, a što se tiče kompanije KVS, i dalje najpoznatiji silažni hibrid. I on je također namenjen za intenzivne uslove proizvodnje. I ajde sad bi izdvojio samo neke njegove osobine, znači ima rano obrazovanje skroba, ima produžen period spremanja vegetacije, silaže, ima super stay green osobinu, ima široko zrno što omogućava adekvatno mlevenje, znači može da se spremi silaža kako treba. I ono što bi posebno naglasio, možda njegova najjača osobina, je odnos mase i klipa. Sigurno postoje na tržištu kukuruzi koji su viši od Mikada, ali kad pričamo o odnosu mase i klipa, tu je apsolutno Mikado neprikosnoven. Savet za poljoprivredne proizvođače, ako ga rade u suvom ratarenju, da idu znači na sklop 18-19, znači tu nekih 79.000 biljaka do 75.000 biljaka po hektaru, a u navodnjavanju može da se seje i na gušće, znači preko 80.000 biljaka po hektaru. Kleopatras malo pre spomenut? Da, Kleopatras, spominjali smo ga malo pre, to je naš prvi hibrid koji je izašao iz istraživačkog stanice u Staroj Pazovi i hibrid je dvostruke namene. Znači, može da se skida u zrnu ili da se bere u klipu. Za sve poljoprivredne proizvođače koji se odluče da ga skidaju u zrnu, treba da znaju da je Kleopatras iz FAO grupe 600, kad pričamo o KVS hibridima, hibrid koji najbolje otpušta vlagu. Ima jako izuzetno izražen potencijal prinosa i svi poljoprivredni proizvođači koji ga rade izuzetno su zadovoljni. A ako se ipak odluče da ga skidaju, odnosno da ga beru beračem, znači neće se mučiti kod nekih starijih hibrida, starije genetike, lako se bere i ono što je veoma bitno, zrno se ne osipa prilikom branja, znači praktično nema gubitaka. Imamo tu još 2, Konsens i KVS Lukas, prvo Konsensu.
Konses, ajde, što se tiče terena Južne Bačke, znači isključivo je namijenjen za skidanje, znači u klipu. Preporučena neka gustina je znači od 65 do 55 hiljada biljaka, znači 22 ili 26 cm. Znači on je za čardak. U redu, da, za čardak, i ono što je dobro, znači može da ide u neke lošije parcele, znači i sa tim može lako da se izbori. I KVS Lukas? KVS Lukas, to je jedan novitet od iz KVS kompanije, takođe je nastao u istraživačkom centru u Staroj Pazovi i takođe dvojake namene, ali za razliku od Kleopatrasa, on se preporučuje za skidanje u zrnu, zato što ima izuzetno visok potencijal prinosa, ima velik lip sa 20 redova zrna i namenjen je za intenzivne uslove proizvodnje. Ali može da se skida, odnosno da se silira, znači to mu je druga namena za silažu, i to je neko osveženje što se tiče silaže. Mnogi poljoprivredni proizvođači su uvek pitali kad ćete izbaciti novi silažni hibrid, evo sada je stigao Lukas, znači svi koji su ga radili u 2020. godini bili su prezadovoljni, tako da eto, čisto savjetovao bi poljoprivrednim proizvođačima da i njega probaju za silažu. E, sad prelazimo na suncokret. Dva hibrida ćemo predstaviti, o čemu se radi? Pa da, KVS kompanija već godinama unazad puno ulaže, znači, u istraživanje i razvoj suncokreta, i predstavio bi večeras dva hibrida, to je KVS Achilles CLP i nov hibrid KVS Krypton. Ajde da krenemo od KVS Achillesa CLP, to je hibrid, znači, iz grupacije Clearfield Plus hibrida. Ima visok potencijal prinosa, to je srednje rani uljani hibrid, i ono što je bitno za njega, može da se, ako pričamo o redovnoj setvi, može da ide i u ranijim i u kasnijim rokovima setve, otporan je na volovod, tolerantan je na bolesti, i jedna još važna informacija za naše poljoprivredne proizvođače, kupovinom 10 setvenih jedinica KVS Achilles CLP na poklon se dobija jedna setvena jedinica gratis od kompanije KVS. Naš suncokret ima 75.000 biljaka, znači u pakovanju. Ovaj drugi? A drugi je Krypton. Da, to je jedan srednje rani uljani. Tako je, srednje rani uljani hibrid, ali za razliku od Achillesa, on je klasičan hibrid. Znači, ima nisku stabljiku, koja je otporna na poleganje, znači otporna je na lom, glavica je srednje veličine, dobro je popunjena, otporan je na sve ekonomski značajne bolesti koje prate proizvodnju suncokreta, kao i na volovod je otporan, i ono što bih naglasio jeste da je jako adaptibilan na uslove proizvodnje. 2020. godine bio je u ogledima poljoprivrednih stručnih službi, evo svim poljoprivrednim proizvođačima bih savjetovao da ga uvrste u setvi 2021. godine na svoje parcele, pa da vidimo šta će postići. Bojane, puno hvala na gostovanju. Hvala i vama, Slaviša. Bojan Šuljan, vaš i moj sagovornik, a mi nastavljamo dalje. U ovom delu emisije predstavljamo sve mlade poljoprivredne proizvođače. Prva priča nam dolazi iz Despotova, bili smo do porodice Babić, sagovornik je Slobodan, a potom u studiju mladi povrtar iz Futoga Stefan Vidović, i na kraju ćemo vidjeti još jednog mladog poljoprivrednog proizvođača. Kad smo u Despotovu, o čemu ćemo drugo nego o povrtarskoj proizvodnji? I uvek nas veže odlazak u kuću Babića. Do duše Dragana više nema, ali tu je sin Slobodan, koji nastavlja očevim stopama i kojeg smo stavili pred kameru da nam kaže o aktuelnoj situaciji u povrtarskoj proizvodnji i o onome čime se on bavi. Domaćinstvo Babić danas, kako da kažem, pomešane su emocije. Ima svega, puno rada, puno truda, puno zalaganja. Trudimo se da idemo uvek napred, stremimo ka boljem, pa vidit ćemo gde će nas to odvesti. Pa trenutno se bavimo više, pa da kažem, ratarskom proizvodnjom, ali imamo i povrće, dosta radimo. Radimo od povrća luk i kupus, na to smo se bazirali. To možemo da stignemo, pošto sam zaposlen u firmi,
Tako da tome mogu da se posvetim. Možda bi se posvetio i nečem u drugom proizvodnji paprike ili možda bostana ili nečem što iziskuje plastenička proizvodnja. Nečemu što zahteva pažnju konstantno da sam kući, ali trenutno je takva situacija da ne. Tako da sam se opredelio za to da proizvodim luk i kupus, jer to je roba koja može da stoji više dana, koja ne mora odmah da ide na tržište. Tako da sam se tome posvetio i tome sam se pronašao. Kakva je situacija u toj proizvodnji? Pa situacija je sve teže i teže. Pogotovo pošto sad čitam, dosta preparata su izbacili koji nama povrtarima jako puno znači, u kojima smo se kleli bukvalno. Tako da vidjet ćemo kako će biti. Sve teže su godine što se tiče proizvodnje, nestabilna klima. Vreme je svake godine različito. Nikako ne može da se potrefi da budu dve godine iste. I sve je zahtevnije i zahtevnije. Kakve prinose postižeš? Pa u zadnje vreme prinosi su vrhunski. Ja sam još mlad, savjetujem se sa svima. Gde god da stignem, tražim savjet, pitam. Nije me sramota da pitam. Tako da sarađujem sa više, što kaže, eminentnih stručnjaka na tom polju. Prošle godine sam imao prinos luka nekih 90 tona po hektaru, što je za mene kao bukvalno početnik u ovom poslu vrhunski. Jeste da je cena bila malo lošija, ali smo sa prinosom nekako nadoknadili to što smo uložili. Po meni najveća krizna tačka je plasman robe. Po meni. Nema organizovanog otkupa, jako velika površina, pod povrćem relativno velika, da kažem. Pogotovo kod nas u selu, mi smo malo selo, imamo nekih 1800-2000 stanovnika, radimo 4000 hektara površine, od te 4000 hektara sigurno je 500 hektara pod lukom. Sigurno. I jako je velik problem plasmana tržište. Najveći. Druga stvar, radnici. Ko nije prešao na vreme na mašinsku proizvodnju pre par godina, kao na primjer ja što nisam prešao, jako je velik problem sa radnicima. Malo radnika, snalazimo se kako znamo i umemo. Kako si opremljen? Slabo, iskreno slabo. Pomažemo se par drugara i ja ko šta ima, snalazimo se. Oni meni daju lupom vadjelicu, ja njima traktor, prevoz. Uvijek smo tu da pomognemo jedan drugom. Je li skupa proizvodnja luka? Jeste, jako je velika proizvodnja. Ja ću vam reći samo podatak da sam ja prošle godine na 2 hektara zajedno sa radnicama uložio 2 miliona dinara. To je milion dinara po hektaru. A više mi se isplatilo setva kukuruza, na primjer ove godine koji je 20-21 dinar, nego luk. I ako sam imao 90 tona po hektaru luka, kad se stavilo sve na papir, više se isplatila proizvodnja kukuruza ili soje nego proizvodnja luka. Koristim, kad mogu koristim. Na par konkursa sam hteo da konkurišem, međutim nisam mogao, pošto su prvi jedan od zahteva je bio da se ima novo gazdinstvo otvoreno. Ja imam gazdinstvo otvoreno od 2016. na svoje ime, tako da ne mogu ovdje gdje mogu da konkurišem, konkurišem. Konkurisao sam bio za traktor, dobio sam, hvala Bogu, povraćaj, konkurisao sam sad za prskalicu, čekamo da stigne svaki dan. Dobili smo povraćaj, tako da kad mogu konkurišem. Je li to dobro? Je li pomogne to? Pa kako da ne? U svakom slučaju pomogne. Ali ako ja budem morao da se mislim da li će mi pomoći subvencije ili neće, onda ne idemo isto u dobrom pravcu. Jer ako seljak treba da čeka da dobije subvencije da bi živio od toga, tu nema posla. Šta je potrebno da se dobro proizvede? Trud, zalaganje, rad, učenje, konstantno napredovanje, konstantno obrazovanje, savjeti, nije sramota pitati. Bar ja tako mislim. I porodice na prvom mjestu. Razumevanje članova porodice, sloga između porodice. Kad je to sve dobro, sve ok, porodica ok, zdravi, živi, ne može da bude greške. Šta ti je plan? Plan? Svašta. Planovi su da se posvetim apsolutno poljoprivredi. Da, ako mogu da podignem, plan mi je da podignem plastenik veliki, da se bavim plasteničkom proizvodnjom, i da povećam površinu pod povrćem. I na otvorenom i pod plastenicima. Da napravimo neko skladište koje trenutno nemamo, od čega nam zavisi bukvalno zarada. Idemo u tom pravcu, vidjet ćemo šta će biti. Nadamo se da će biti dobro. Pa ja bih im poručio da dođu. Da se nasele u sela, pogotovo pošto je, eto, i sad država izlazi u susret, daje mladim bračnim parovima pare da se kupe kuće na selu. Mislim da je mnogo bolje i zdravije i za njih same, kako i za njihovu porodicu, za decu, da žive na selu. Gradovi su jako pretrpani, jako se brzo živi, jako je brz način života. Na selu nije tako. Selo je opet drugačija sredina.
Nije problem sad više ni otići putovati za Novi Sad na posao, ni u Bačku Palanku, ni u Sombor, nigde. Sve je sad povezano putevima. Možemo da stignemo relativno brzo na posao, ali opet nekako selo je selo. I mnogo se drugačije živi. Sporije. Život teče u laganom ritmu, tako i kod nas na selu. Čuli smo poruke, planove i procene našeg domaćina kad je povrtarska proizvodnja u pitanju. Sve u svemu zadovoljan je i planira da u ovoj 2021. godini nastavi istim tempom, ako ne i jačim. Drugačije kod Babića to i ne može, jer jednom povrtar uvek povrtar. Kod njih da nema povrća, to bi bilo kao u februaru mesecu plus 30 stepeni. Babići svaka čast. A nastavljamo, kao što sam rekao, u istom tempu, u istom ritmu, da predstavljamo mlade poljoprivredne proizvođače. Čast mi je zadovoljstvo da predstavim Stefana Vidovića, povrtara iz Futoga. Dobro večer, da bi mi došao. Dobro večer i vama želim. Prvi put ste u studiju, rekao ste, i mladi ljudi, želimo ovde kroz emisiju Otkos da predstavimo zaista mlade, uspešne ljude u poljoprivrednoj proizvodnji Srbije. Pa evo, gledaoce, da upoznamo sa vašom proizvodnjom, čime se bavite, šta radite. Dolazite nam iz Futoga. Tako je, dolazim iz Futoga, bavim se proizvodnjom crnog luka, šargarepe i krompira. I malo ratarskih kultura radi poštovanja plodoreda. Kakva je situacija? Šta sve proizvodite, koliko prinose posjećate, kakav je kvalitet? Ispričajte nam. Predstavite sebe u punom svetlu, što bi rekli. Naravno. Što se tiče šargarepe, ona je najzastupljenija na našim njivama. Šargarepe postižemo prinose u zavisnosti od perioda. Leti su malo niži prinosi, dok u pripremi za lagersku šargarepu koju skladištimo u hladnjaču i magacine, prinosi se kreću oko od 30 do 40 tona po jutru. Što se tiče crnog luka, prvi put smo probali prošle godine crni luk i pokazao nam se kao dobar uz veliku podršku i pomoć stručnjaka iz te oblasti. Mi smo uspeli da napravimo vrlo dobre prinose koji su iznosili oko 40 tona po jutru. Što se tiče krompira, krompir prestižno radimo prodaju u ranoj proizvodnji kada je mladi krompir i u gajbicama opran. I tu se zasniva 90% naše prodaje krompira. Tako da mi oslobađamo zemlje od mladog krompira da bi mogli da radimo setvu šargarepe. Kako to teče kod vas, znači taj deo setve, sadnje, svega, znači to tropolje, dvopolje, kako to rešavate tu? Jer povrtari imaju najveći problem sa zemljom. Tako je, imamo velik problem sa zemljom, uvek nam fali. To rešavamo tako što smo svi međusobno povezani kolege i ratari rade menjanje zemljišta sa nama da bi poštovali plodorede. I što se tiče setvi, radimo sve setve šargarepe po etapama da bi uvek imali mladu i lepu šargarepu koja je spremna za pakovanje i dalju distribuciju, da ne gomilamo u jednom periodu, jer njoj kvalitet hoće da oscilira ako je duže od njenog vegetativnog perioda u zemlji. Nemate problema da proizvedete? Imate problema sa plasmanom? Kakva je ta situacija? Nemamo problem ni sa proizvodnjom, ni sa plasmanom. Mi možemo da prodamo komplet proizvodnju koju trenutno obrađujemo. Jedino koji je uvek mali je problem cena, ali mi što je u našoj moći, mi ćemo uraditi, a to je da napravimo visoke prinose, visok kvalitet, a što se tiče cene, tu mi ne možemo puno uticati, ali očekujemo da će biti bolja situacija i za nas povrtare. Kako ste opremljeni? Što se tiče šargarepe, opremljeni smo, imamo automatsko vađenje šargarepe. To smo pre 2-3 godine kupili, kombajn za vađenje šargarepe, to je vadilicu, kako već ko naziva. Tu smo napravili uštedu, jer problem je koji uvek radna snaga, nedostatak radne snage, tako da smo morali da se odlučimo na tu investiciju i to nam je najbolja investicija u koju smo mi uložili naš trud. U daljoj budućnosti plan nam je da završimo našu hladnjaču, smeštajne kapacitete za povrće, to je za šargarepu.
i imamo u planu da zaokružimo komplet sa mehanizacijom šargarepe. To je prioritet, a što se tiče crnog luka, uslužno nam vadi ovaj luk i sakuplja kolega jedan i što tiče pakovanja, tu želim ove godine na subvencije da konkurišem za automatsku vagu i da mogu da pakujem luk ceo kamion za jedan dan. I kako si se opredelio za tu proizvodnju? Zašto povrtarstvo si baš odabrao? Pa vidite kako mi... Kako si krenuo ti kao mlad čovjek? Pa ja sam srednju školu išao u medicinsku i prvo sam imao želju za tim. I kako su godine odmicale, sve sam imao manju želju za medicinom, a sve veću za poljoprivredom. I nas je naterala mala količina zemlje da se bavimo povrtarstvom. Zato zbog boljeg profita, ali nije bilo moguće da se sa našom količinom zemlje ratarstvom napravi profit da bi mi mogli da cijela porodica ima ovaj, da živi od toga. Tako da smo se morali odlučiti za povrtarstvo. Pretežno je bio krompir i kupus. Krompir i kupus ovaj, sada je na manjim površinama, počela se šargarepa raditi pre 10 godina i evo od ove godine crni luk iz razloga što šargarepa, luk i krompir, oni idu zajedno. Svi kupci naši kombinovano prave šlepere šargarepe i luka i dobro je za izvoz imamo velik potencijal. I zato radimo luk i šargarepu u najvećim površinama. Pratiš li konkurse pokrajine, republike, za mlade, za sve ostalo? Naravno, pratim konkurse. Prošle godine sam konkurisao, bio za jednu mašinu, dobio sam rešenje. Ove godine, kao što sam vam rekao, želim da konkurišem za automatsku vagu za luk i nadam se da ću uspjeti da ostvarim subvenciju na taj konkurs. Koliko vam to dobro dođe? To nam je... pomaže koliko te subvencije koje da dobijete? Naravno, svaka pomoć uvijek dobrodošla i kao što svi znaju, kad je teško i kad je borba, uvijek dobro dođe bilo kakva pomoć, pa čak i savjet. Tako da znači nam to i nadam se da će biti sve bolje i bolje situacije u poljoprivredi. Mlad si čovjek, šta bi poručio mladim ljudima? Mladim ljudima... Napuštamo sve više i više sela, ali ipak kod poljoprivrede primjer gdje može da se uzme mukotrpan rad, što bi se reklo. Naravno, poljoprivreda zahtjeva mnogo odricanja, mnogo, mnogo truda, rada, velikog stresa, fizičkog, psihičkog naprezanja i treba biti istrajan, truditi se, boriti se. Može da se zaradi, može da se živi od toga, može da se napreduje, ali treba prije svega da se sanja, da imate neki cilj, ali ako nemate cilj, nikakve vajde nećete imati od onoga što radite kad ne znate zašto to raditi. Volja, želja? Volje i želje ima, zato što sanjam i imam želju da zaokružim kompletnu proizvodnju i da počnem i da radim preradu voća i povrća kako bi amortizovao ovakve loše godine kakve su bile iza nas, jer mnogo šargarepe koja je druga klasa, mi to... ili bacamo ili dajemo stočarima. Tako da, kada bi se taj deo, to je zdrava šargarepa koja je samo polomljena tokom distribucije i pranja i svega, kada bi mi nju uspeli da preradimo, na bilo koji način mi bi mogli da se izbalansiramo sa cenama i da svake godine uspemo da se održimo. Puno uspjeha želim i nadam se da ćemo se vidjeti na polju tamo kada krene sve. Naravno, uvijek ste pozvani da dođete kod nas na polje. Stefan Vidović, vaš i moj gost, hvala još jednom na gostovanju. Hvala. I drago mi je da predstavljamo mlade poljoprivredne proizvođače, a nastavljamo isto. Za sam kraj ostavili smo mlade isto u poljoprivredi, da vidite porodicu Ćosić, kako oni rade i ratarstvo i stočarstvo, kako su to uvezali. Toliko za ovo izdanje emisije Otkos. Vidimo se sljedeće subote sa novim gostima i novim temama. Prijatno i sve najbolje. Kod Ćosića smo u Ravnom selu, tate Milenka i Filipa sina. Jedna sjajna familija, domaćini kakvi se samo poželjeti mogu. Radni, vredni, kod njih nema kalkulacija,
Oni znaju da samo radom u poljoprivredi mogu da se izbore sa svim problemima, a bave se proizvodnjom ratarskih kultura, bave se i ovčarstvom. U priči koju ćete videti i čuti, tata Milenko govorit će o ovčarstvu. Sa sinom Filipom razgovarali smo o ratarskoj proizvodnji. A šta je to što ih je opredelilo da drže ovce? Samo je jedno od pitanja koje smo uputili, a bilo je i drugih, na koje ćete upravo čuti odgovore iz razgovora koji sledi. Evo, naša farma je negde 2009. počela sa izgradnjom. Evo, sada smo došli do nekog broja od 400 grla. Imamo 300 velikih klotkinja i oko 100 šiljegica. Koja je rasa? U pitanju je Wittenberg rasa. Pa nama se ta rasa dopala zato što je ona prilagodljiva našim uslovima. Mesnata je, ima dobro iskorišćenje hrane i dosta je zahvalna za uzgoj. Da, mi nemamo ovde, nažalost, ispašu i moramo u zatvorenom prostoru da držimo taj broj grla. Međutim, to ima i svoji mana, ima i prednosti. Prednosti u tome što mi možemo da kontrolišemo svako grlo i naravno na vreme možemo da uočimo i njene bolest, kad je recimo neko grlo bolesno, znači ne konzumira hranu, ili da vidimo kada se jagnje. Znači sve možemo da pratimo i da ispratimo. Pa znate šta, svugde kao u svakom poslu, ukoliko se pristupi ozbiljno proizvodnji ovaca i ovčijeg mesa, mi to uglavnom radimo za tov, a imamo i jedan određeni broj koji ide u priplod. Znači mora se vrlo ozbiljno i dosta dugo raditi. Jednom sam slušao prilikom, jedan momak je rekao jako pametnu ideju. Znači, mora se provesti 8 sati na farmi minimum da bi bilo rezultata. Pa u prethodnom periodu ova korona je bila, stvarno je poremetila dosta toga u ovčarstvu. Nama su ostale od prošle godine neke šiljegice koje su bile date na konkurs. Međutim, taj konkurs nije bio završen i to nam je ostalo. Međutim, eto sad to će, nadamo se da će ponovo se prodati. Cena je bila, nažalost, jako niska. Čak je išlo do 210-220 dinara, međutim, evo sad u zadnje vreme počinje cena da raste i mi uglavnom grla koje idu za klanje prodajemo po 300 dinara kilogram. Može, može. I zato što mi imamo uglavnom proizvodnja hrane sa naših njiva, pravimo koncentrovanu hranu, imamo svoju mešaonu, tako da može. Dobrim radom i dobrom kalkulacijom može. Jeste, mi smo sad skoro i kupili 70-ak novih grla, i moram da kažem da smo dobili rešenje da ćemo dobiti povraćaj za to 50%. Znači 1.400.000 ćemo dobiti otprilike povraćaj za ta grla nova koja smo kupili, a kupujemo i zbog toga da bi zamenili krv i da bi poboljšali taj rasni sastav. Za ovnove izdvajamo dosta para i kupujemo uglavnom ono što je najbolje i što je trenutno na tržištu. E, nešto planiramo sada i da uvezemo, ako bude posle ove korone, da uvezemo iz Nemačke neke ovnove. Pa naravno, eto, ja imam dva sina, oni su mladi momci, oni uglavnom to prate i rade sa mnom, isto na farmi, ja sam samo štalski radnik, ali puno to znači. Mi smo uglavnom ceo taj mašinski park obnovili, upravo zahvaljujući tim subvencijama i tim podsticajima koje država daje. Pa evo, kažem vam, u ovčarstvu se mi pokrivamo upravo sa tim subvencijama. Kad je cena ta, kao što sam rekao, sa 300 dinara, može lepo da se i zaradi, a bukvalno može i da se i uštedi od toga. Pa rekao sam malo pre, mora puno vremena da se posveti tim ovcama i da se radi. Jel vidite, ukoliko se ne vodi računa o njima, svako uginulo grlo na jagnjenju ili prilikom nepravilne ishrane odnosi tu zaradu. Znači, mora se totalno posvetiti tom poslu i to je kao i svaki posao, ozbiljan posao i dosta truda i vremena mora da se ulazi. Naročito oko pripreme hrane. Mi smo se sve modernizovali, imamo sve, mašinski radimo i uglavnom imamo dosta hrane. Pa naravno, mi moramo to da obezbedimo jer veliki je broj grla i mi planiramo tu negde do 500 grla, ne bi više išli od 500 grla, jer naši kapacitet je toliki i uglavnom sa naših njiva obezbeđujemo svu tu hranu. Pa eto, vidite, i sami grla su zdrava. Mi nemamo bolesnih grla, nemamo šepavost nikako, zato što redovno obrezivamo pavke, dva puta godišnje ih vakcinišemo. U letnje doba mi otvaramo kapije da ima promaja i uglavnom je vazduh velika je kubikaža vazduha, tako da ne osjeća se amonijak i dosta je čist vazduh. Evo, vidite da su one zdrave i potpuno smo zadovoljni s njihovim tim zdravstvenim stanjem. Pa videli ste, mi imamo ovde ovce po boksovima i mi to u svakom je boksu po jedan ovan i mi smo to podelili ciklusno, tako da svakog meseca imamo jagnjenje. Znači, tu otprilike oko 50 komada je u jednom boksu, od 30 do 50 zavisi od veličine i uzrasta, tako da mi cele godine imamo zbog tržišta jaganjaca. Ko želi ovim poslom da se bavi, kako da krene? Šta je vaša preporuka?
Pa ja uvek kažem da je najbolje početnicima da sad je država propisala 30 da bi mogli da ostvari subvencije i da krenu. Ja im preporučujem 50. To je neki optimalan broj gde ljudi mogu uz svoj, ako su zaposleni, mogu da ostvare lepu dobit, a s tim da sebe ne opterećuju. Znači, mislim da je to najbolji broj ovaca koji bi ljudi mogli da drže, kažem da zarade neki dinar, a da ne opterete sebe i svoju porodicu. Siguran sam da imate planove na to. Pa eto, rekao sam vam, hoćemo još jedno, do 500 ćemo ići, još dićemo na jedno 100 komada. Tako da, Opet vidim da nećete mešati nešto. Ne bismo da mešamo rasu, jer po tome smo prepoznatljivi, ovce izlažemo isto i na sajmu već godinama, i po tome smo prepoznatljivi i u Vojvodini, a evo sad vidim i u Srbiji. Dolaze ljudi da kupuju iz Srbije grle. Ovo, volja, ljubav, šta? Veliki ti ljubav. Nema, svaki posao bez ljubavi otpada. Mi to volimo, malte ne, noćuma ne spavamo kad se one jagnje, ali nije nam, ne predstavlja nam neki teret i teško, i ljubav je. Prevashodno, ko ne voli ovce, ne može to ni raditi. Ko ima ovce, da li ima novce? Jedno moj prilike, drugar mi je rekao, kaže, Mišo, dok sam imao ovce, imao sam i novce. Sad imam kravu, imam samo puno posla. Ratarska proizvodnja, Porezić Osić, zasnovana na nekih 100 hektara. U ratarskoj proizvodnji nalazi se pšenica, soja i kukuruz. Dok u stočarskoj proizvodnji imamo lucerku, ječam, raš i krmni sirak nakon pšenice, kao drugi usev. Pa naša proizvodnja znači zasnovana na toj pšenici koju radimo znači u jesen, zatim soju i kukuruz sejemo u proleće kao jare kulture. Pa za sada postižem neke maksimalne prinose koje je moguće ostvariti na našem terenu. Pšenica prošle godine je išla i do nekih 10,5 tona po hektaru. Soja prošle godine je bila na nekih 3,5 tone, dok je kukuruz oko 14 tona po hektaru išao. Pa znači odradimo samo agrotehniku kako treba, mehanizacija je tu na nekom solidnom nivou. Zatim odabir semena, kvalitetnih semena, zaštita i đubrenje, naravno. Pa opremljeni smo 90% novim mašinama, savremenim mašinama, tako da eto, postižemo neke maksimalne prinose. Pa nažalost nema, teško je neko ko nije. Eto, ja sam završio fakultet poljoprivredni, tako da eto, prošao sam kod taj neki sistem, video sam šta i kako, neke novije tehnologije, da kažem. I eto, usavjetujemo se naravno i sa profesorima i sa stručnim službama šta uraditi, na koji način nešto izmeniti i eto, trudimo se da uradimo kako treba i da se to dobije taj maksimalni prinos. Pa vidite, jedan deo naravno ode kroz stoku, dok drugi deo ide naravno dalje kao merkantila na prodaju. Mi u samoj žetvi robu ostavljamo kod kuće. E, nakon toga kad se završi žetva, znači što moramo, što nam je potrebno novca, prodamo. Što naravno možemo da ostavimo na lager, sačuvamo kod nas i kad dođe ili cena ili kad nam potreba dalje neki novac, mi prodajemo robu. Kako ste uspeli ovo da i za vas napravite? Pa ovo i za nas smo napravili sami. Znači, otac, brat i ja. Znači, krenuli polako i šupu su radila jedna firma, dok smo te drvene silose sami radili, pravili, varili i eto. Tu taj jedan silos stane oko 6,5 vagona. Znači, mi sad imamo trenutno 4, a napravljeno je za 6 polja. Tako da, eto, ako Bog da, ove godine će biti ta dva polja završena. Tako je, to je čamova daska, colarica, bez čvora. Tako da, ona je dobra, znači, roba se u njoj niti podiže vlagu, niti spušta. Tako da, s kojom vlagom unesemo robu u tu drvenu ćeliju, s tom ćemo je izvaditi. Probali smo do 18,5 vlagi kukuruza i izdržalo do maja. Recimo, tad smo prodavali i bilo je sve normalno. Znači, nije bilo ni pokvarno zrna, ni ništa. Pa mi to radimo preko transportera pužnog, tako da za nekih sat vremena možemo 2,5 vagona recimo da utovarimo i 2,5 da istovarimo. Pa velika prednost. Znači, prvo što ne čekamo na nekom drugom mestu kada istovaramo, zatim nema odbitaka. Znači, ulaz, izlaz, rastor, ništa. Znači, sve mi koliko smo kilograma utovarili u silos, toliko ćemo izvaditi i to je naše za prodaju. Znači, nemamo tih gubitaka, da kažem. Ko ima bilo kakvu mogućnost da napravi svoje skladište, znači, da li podno, da li silosi, dosta znači i može dosta više novca se zaradi kroz znači, takav način prodaje. Vidim da ste dosta dobro koristili sredstva koje daje i Republika i pokrajina. Tako je, mi, da kažem, svake godine konkurišemo i na pokrajini i na Republici. Na pokrajini konkurišemo za opremanje stočarskih farmi.
dok je u Republici smo konkurisali i znači za mehanizaciju i za nabavku priplodnih grla i mehanizaciju i u ratarstvu i u stočarstvu. Tako da, eto kažem, 90% mehanizacije smo zanovili. Pa dosta nam znači. Znači, olakšava nam da, eto, dobija se podsticaj, znači od 50 do 70%, zavisi od konkursa. Mi kao mladog gazdinstva smo u 2019. godine dobili i 75% povraćaja za neku priključnu mehanizaciju. Pa život na selu je dosta, po meni, lepši nego u gradu. U gradu je velika gužva, ovdje si nekako svoj na svome, ipak možda izađeš u svakom momentu da prošetaš, da lepši je život, zdraviji je vazduh. E sad, ako neko se odluči da se bavi poljoprivrednom proizvodnjom, naravno na početku je dosta teško, treba puno odricanja, ali mislim ipak da može da se uspe u samom tom poslu. Šta ti je srpski paor, domaćin pre svega, i vole to što radi, ne računa on koliko ima novca. On računa da prehrani stado, da ima za osnovne potrebe koliko mu treba, a ako ostane, i za drugo dobro je došlo. Ćosići, svaka čast. Pa kad grane sunce, kada ovršite, onda ne bi bilo loše da probamo sa ražnja i jedno od jagnjadi za koje nam rekli kad smo dolazili da su najbolji, debeli i da prste možeš da poližeš. Daće Bog da se ova želja svima nama ostvari.